Jebaću ga u usta. Kičmu ću mu polomiti, bude li mi sjebo ruku. Jao, evo kad vidim iglu, ja da padnem u nesnost. Trojkom da radimo na peticu. Jebem ti svetlo ovo, brate, iza. Ne znam. Šta ti više odgovara? Meni ništa. Šta pij za uši? Si pa ga puši. Ljute, evo danar, ima se zalepiti ovdje. Zajednici ovako dođemo u mušterija, ja trc. Štrc! Jula smrdi majko, ja sam zbjegla, brate, sad. Ne smrdi to. Ujebote, ali smrdi stvarno. Sad upadneš picu unutra. Da vidimo. Smrdi na puću. Jao. Jao. Pa tu nema živjeti uopšte. Jebo na tebe. Kontra, bio je dozdo na gore. Uz dlaku. Šta uz dlaku jebut? Iziritiraj ga malo. Brate, šta ti to je? Zumbiraj. A šta mi briješ tu jedan dlaki konju je? Imaš nešto. Evo neku bolest. Nije normalno. Beleži. Notiraj me. Gledam kako brije čovjeka. Beleži. Svi vide koliko plaća struju, majke. Jepsu i 9000 nešto. 9200. A tamo doće ovdje nekako. A? Doće tu nekako. Doće, a? Jebem, tu sta seljačka. Nemoj. Ima fazon. Pokrijte oči. A ne to upija, brate, šta ne upija? Stavi na rukavicu. A što ti taj špric malo zabreko? Od korišćenja. Zato što nije, vrante. Kakav si ko peder tako, bedlak. Što će ti to ko? Sad ću brate skroz da se obrije. Ide skam. Ima i, evo, perži. Double sumi, A ovo je kao trojka. true black. A igla? A igla petica. King Kong black. Zato što pravi ga iz round shader. Da možda ide. Tuš. I onda šire bude. Što ne kažeš tako? Toksik. Shader. Je, A? šta je toksik? Pa znači da nije ni za kurac. Toksik. Hoćeš toksikom da te moji? Lebac, pa na kojoj si našao? No. To je ono što si mi ovo radio. Da vidimo kakav je toksik bio. Ne, brate. Ovdje kože više nemam, brate. Ovdje samo uzeš iglicu i probušiš me skroz. I strujla. Au, brate. Tu ne mora da se izbaci, jebat ću ti mati. Alo, prota tu, majstore. Evo reklama. Gdje ćeš ti leba naći od tog tvog zanata? Nemoj jebati, to sjebaćeš ovo na pola tetovaža. Šta sad? A da, reći. Šta sad? A da si ti čupić? Evo ga, toksik. Gledaj, uzao ovu pravo, baš. Ja, ne znam gdje mi je ono jebote kurac. Jel, što si izvadio ovo staklo, ovo što je Ja bilo sam tu? prošli put osjetio kako mi igla udara u kosku. Tačno se čuo tik i ode mi ovako. Vazelin. Vidiš ti ima kilo vazelina. Vazelina. Kilo vazelina. To uzmi sa čepa. Nema Nema to. da to, bre. To lepo vidiš. Se ne skida. Vidi ga, kao pravi majstor. Ima te forice, pa nemoj da mi prsne to, molim. Mojaš si to da ga prsne. Jebate. Kao da Kenja, brate, mačka. Dobro je, bre, dosta ti. Dobro, potpuši pola bočice. Ko da će da ga... To je to. I kako ćeš sad? Dođemo. Gde? Uuuu, to bude malo mnogo to. To je taj zombi. Koliko je te vodene?
156 kinta. Ima onaj od kilo se kući. Ovo ljudi kako, znate. Kao ona za... To konzerva tako, nije kilo, ne znam kako ima. 6 kila ima. 6 kila. Kako je profil, je. Tamo da Anon coffee. Car. Car. Stvari je ovo sačuva. Što ne obližiš malo u pedalu, kako je prašno? Što bi obrisao? Hoćeš da ti se približim, šta hoćeš, kako hoćeš? Ma, tako da im samo ja. Si natočio to ko? Deko, višeš? Kako? Malo vazelina. Ne vidiš odmah guga. Jel boli? Ma, grebucka. Postoje pravi majstor jebama. No, kao kod zubara, no, kao, neće ništa te boli. Čuti, neću ništa da hvalim, brate, prošli put, brate, sam se hvalio. Koža mi je otpadala, nema se... Nemoj to da ima. Samo da se zavučeš ovdje. A što ima frizuru? Ako ne ispadne kako treba, ja ti kažem da se desi. Prehladit ćeš se. Volite da se... Jezeko ne kenjaj. Čekaj, ja debelo skroz ili? Do pola! Šta si rekao? Jel baš debelo ili ono? Pa ono, nije baš ne, nije debelo. Koja? Da, nije. Nije baš toliko. Jedan celu. Ima stomačić, A dobro, sve cool. ima obraz. Jebo majku, drhti ko prcano mače. To od alkohola, Budi malo sinoć. piva, budi malo. Moram malo piva. Ček, moram i ja. Ajde, sunde malo. Ljubite, brate. Ajde. Beži u kurac više. Ovo sve ima se, troši se, bana. Izučupaj. Aha. Izučupaj mi! Čupaj. Izučupaj mi! Šta je s nama danas? Odvala za odvalom. Što se drogiraš kad te boli? Nije on mene bio. Nešto ti drogira. Kad će mi se to veraš peni? Nikad. Ali to neće, ne može da ti pomogu ovaj. Moram da kupim 2 ove flašice. I gdje sam ja kralj, sam svega. Koliko flašica ti treba? Ja sam mislio da radio kako treba. A ti hoćeš on Paint in Black, sve da ga ufaram. Ne, brate, samo da napiši jednu polu. A jedno i 2 bočice. A 2 bočice. Ja. A moguće da je slaba struja, jebe mi mater. Možda su prebacile na jeftino. Kako je slaba struja, bamune, kad imaš ovaj adapter, bre.
bio potegao samo da kršli hvatno do kolena, jebim. 21. vijek. Gde si jebač? Jel ti jakna sjebana? Evo pojena, vrati, ne mogu da diš. Moja brate sva od baca. Neko vrtušu, jako. A vortušu? Da pobacim, daj. Da pobacim. Koja je to kapa bortuša? 20 kila da ima ovaj kafe i pola čaše vode. A, bodu se bre. Što smo mi pili sinoć, Bog te jebo, ja ne mogu da sedim. Glava ko da hoće da mi padne sa ramena, brate, opire se. Šta ima des? I mi dobro, brate. Znaš da sam jedva utrčao sinoć u kuću da se ne userem u gaći. Znači držao sam ruku na dupe, to ovo mi se nikad do sad ni... Znači kenjava mi se, ono, da trčem iz grada. Ja rekao, teo tamo u jelke, ono, nego kjerovi počeli laj na mene, brate. Sad čuli možda. Gdje ste bili ti? Nešto nije vredno. Sem daju. Tamo ste se pobijali, a? Pobijali se. Ko nema plaćano lika piva, jeli? Nemam pojma. A ja? Ovaj nam je platio i Pa ja. Vidi ga. Što jedno, platio sam 2-3. Dve ture. Ti si platio, znači. A oni čelavi peder tebi. Znaš da ga sad to peder? Znam li to? Uve cijelu noć. Ko je? Priča, pita me ovaj Đola jutros, brate, ko ti onaj, daj malo da ga... Koji? Pa za dub. Za dub? Nego sam pederista. Ja rekao, pa dobro je dečko. Ima bulju široku, brate, prima šta hoćeš, brate. Ko? Nemaš, skoro i da nema vidivicu. Ja... Široku, nisam mislio Širok čmarić, misliš? to. Čuvani komutić. Čmar mi je ostao. Kako da ja Jebem budu iz Quinteza boje kupuje. A tebe radio, da doj kako ti je? Crno? Još ono, Ja. samo ove dve. Sa tom bojom i tebe i crta. A ono drugo, orao. Dubovi. A? Normalno. I što sam uzeo detol, brate. Znaš kako ostaje? Možda trebaš 5 dana, ne možeš Da sad ide mogu da skide, brate. Ne mogu da skinem s ruke juče što sam... Pa da ti se ne kupaš toliko često, ali brate. Joj, šalio sam se kupaš. Ovo bude krsmi ko meni. Nije u redu zvuk, bre, brate. Ti se razumeš u to isto koji ja. Da li u redu, da mi je. Što nisi jednostavno sam Vuka popravio? Šta će Vuk? Pa ako mi Vuka otpadne cela. Sad ti je bre peš ovo gore, ovo govna. Bolio vrat. To je moja mušema. Uzmi to drugo, jebate, šta se šteka. Vidi ga što je crno, brate. Moja da se drugi. Izvuci. Pa jebem ti mat! Ma kako da. Ajde, higijena studiju radi. Thunder Studio. To ću Ne, napraviti. higijena. Grupu na Facebooku. Da, Fejzu. Thunder tattoo piercing. Ja ću bušim piercingom da ti to... Pušiš piercinge! Ja ću... Imam kući, brate, alat, znaš kakav, brate. Šta ti je bre to peš? Za pop nitne. Šta želim? Pa ti da ga jebeš, brate, da ga tetoviraš. Sad ćemo da vidimo. Ili će on mene da jebe na Znači kraju? koga? Će on mene da jebe? Ajde u ritmu muzike. Ajde, što brže. Kao gitaru. Neću da slušaj, idiot. No, brać, šta se kućiš? Jao, vidi. Sad će opet bude jao, mamu, boli. Samo ako ti bude, ja ću odmah da se... Što nisi spojio toliko cijele ruke? Pa, pokušali smo, nisam ja lepo zaletio. Magarić.
Daj ritmu muzike. Opa, to, idemo. Idem teo poslije ovaj da jedem snijeg na to. Da me natjera da prem sneška belića. To drkanje. Gdje smo ovo neka vidim tu? Levo vlasta. Evo žive! Ne mogu više ne skrijem. A hoćeš? Možeš. A hoćeš, brate, da... Ubi na glavi. Nije. Mamu ti jebe. Nije ne. Krve, brate. Ima Đure Hević. Znam čovjek. Ura.